Nakon višegodišnjeg staža u društvenim i privatnim firmama, Damir Dobrić iz Novih Banovaca i Radovan Lepšanović iz Surduka pre 5 godina osnovali su samostalnu zanatsku radnju D&R za izradu predmeta od metala. Počeli su neki privatni poslovi mimo posla da se dešavaju. Gledao sam da sve to se odradi kako treba i kvalitetno i u vremenskom roku i sve ostalo. I to je krenulo malo po malo, svake nedelje neki veći posao. Uz razumevanje tadašnjeg poslodavca započeli su svoj posao. Tu se vodi kao obrada i presvlačenje materijala. Međutim, s tim nekim presvlačenjem se ne susrećemo, nego znači obradom materijala, to jest bravarija. Znači, drugim rečima kao klasična bravarska radionica. Što se tiče tih nekih poslova, znači radimo kapije, ograde, nastrešnice, konstrukcije za manje hale, da kažem, sad smo kao malo i krenuli malo veće, ali opet nekim manjim tim dimenzijama, tu neki 200-300 kvadrata što se tiče samih tih halica. Posluju bez kredita ili drugog podsticaja. Odgovornost prema naručiocima je temelj opstanka, kažu obojica, a njihovih proizvoda ima širom Srbije, ali i u Beču i Parizu. Radovan Lepšanović, suvlasnik radnje, kaže da je saradnja među njima dobra. Odlično se snalazimo ja i kolega u tom poslu, i oko nabavke materijala i izrade. Obojica kažu da je posla sve više. Ovog proleća prvi put su 2 ponude odložili za kasnije i naglašavaju da im je žao što nisu počeli privatni posao ranije. Za sad ja se nisam pokajao, znači, bar ja. Malo pa pitam i kolegu. Pitaćemo ga mi šta kaže Radovan, evo čujemo Damir se nije pokajao. Nije, odlično je. Možda bi ranije da sam znao da će biti ovako dobro, možda bi ranije krenuli ovako sa radom. Stalno uvećanje obima posla nameće razmišljanje o proširenju hale, pa su saglasni da bi im dobro došla bilo kakva pomoć države. A mladima poručuju da ne gube vreme čekajući na posao, nego da kao i njih dvojica rade ono što najbolje znaju.